Ovo bi moglo biti jedno od poslednjih pomeranja časovnika zbog letnjeg i zimskog računanja vremena. Prema predlogu Evropske komisije, svaka članica Evropske unije bi do aprila 2019. godine trebalo bi da odluči da li će ostati u zimskom ili letnjem režimu računanja vremena. Vrati sad na ono staro i da ostane tako, tako bi trebalo da bude. Da se menja sat, da bude duži vikend. Ja sam da se ne menja, da bude malo uveče duži dan. To će važiti i za Srbiju ukoliko Narodna skupština usvoji zakon o računanju vremena koji je krajem avgusta predložila vlada. Kako utiče promjena računanja vremena i na koga najviše? Pomeranje kazaljke na satu, satu napred ili satu nazad utiče na zdravstveno stanje ljudi i tome su najviše podložni srčani bolesnici, astmatičari i psihijatrijski pacijenti, dakle naši hronični bolesnici. Retko koji grad ima poklapanje vremena službenog i sunca u zenitu. Bolje ustaliti vreme i uzeti najbliži meridijan kad je sunce, to je službeno vreme prema najbližem meridijanu, kada je sunce u zenitu. Za nas bi to znači najbolje bilo takozvano zimsko vreme, kažem takozvano, jer to je naše ono pravo vreme, više decenijsko, i onda je najmanje odstupanje i izlaska i zalaska sunca i sunca u zenitu, to je u podnevu. To bi važilo normalno i za celu Srbiju. Promeniti radne obaveze, a ne računanje vremena, mišljenja su meteorolozi. Ako bismo zimi išli na posao ili u školu ili bilo gde na posao u 8 sati, jednostavno da se od prolećne radnodnevnice do jesene radnodnevnice, to znači od 20. marta do 20. septembra, samo kaže u tom periodu radno vreme počinje od 7 sati i time je rešeno sve. Tako će poslednje obavezno pomeranje sata na letnje računanje biti u nedelju 31. marta 2019. godine, a članice koje žele da se vrate na zimsko računanje vremena poslednji put će časovnika pomerati u nedelju 27. oktobra naredne godine.